Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal Male brze kuhinjice. U ovom videu dajem vam predlog za jedan jako brzi ručak iz Rerne. Ukoliko ne znate šta da spremite, a imate mleveno meso kod kuće i krompir, onda je ovo jedna super ideja koju vam predlažem da isprobate. Sve se stavlja sirovo u Rernu, pa je i priprema veoma brza i jednostavna. Tako da se nadam da će vam se ovaj recept dopasti, pa hajde da počnemo. Od sastojaka potrebno je prvo jedan crni luk, ovako što sitnije iseckati, ja bar uvek tako praktikujem, a zatim sam uzela i jednu onako malo veću šargarepu i izrendala sam na krupnije rende. Pored toga koristim i 3 čena belog luka koji ću ovako skroz da usitnim pomoću ove seckalice, a vi naravno možete da koristite belog luka onoliko koliko vi volite, odnosno po vašem ukusu. Sada uzimam jedan ovako manji tiganj, sipat ću vrlo malo ulja. I sve što je sad potrebno da uradimo jeste da ovo povrće ovako na vrlo malo ulja blago propirijemo. Uključila sam na neku srednju temperaturu i vrlo malo ću samo da posolim sa himalajskom soli, da promešam i kažem da ostavim na srednju temperaturu, možda čak i nešto niže, da se povrće polako pirija. Za to vreme pripremit ću krompir. Koristim 1 kg krompira i izrendat ću ga ovako na krupnije rende. To je otprilike nekih 6 ovako srednjih krompira, ili prosto izmerite, mada to i ne mora da bude skroz tačno. Povrće je sotirano, ostavite ga na kratko sa strane, a zatim u krompir koji sam dobro procedila, to je jako važno, odcedite vodu, dodala sam 3 kašike pšeničnog griza i sada ću dodati još i 5 kašike majoneza. Jako je ukusna ova smesa i mislim da će vam se dopasti, ne znam da li ste probali. Dodajem sada i 2 kašike senfa, zatim jednu malu kašiku mirođije, peršuna i mešanu mlevenu papriku. Sve ću da posolim po ukusu i dodat ću malo bibera. Naravno, začiniti uvek možete po vašem ukusu. Sada ću dodati i ovo sotirano povrće i mogu vam reći da ova smesa toliko lepo miriše dok je ja pripremam. Sve ovako sada dobro sjedinite, a potom u ovu smesu je potrebno dodati i 2 jaja. Ono što želim da napomenem jeste, ukoliko niste uspeli dobro da ocedite krompir, onda ćete možda ovdje trebati dodati još malo pšeničnog griza. Mešajte ovako, znači smesa ne treba da vam bude suviše čvrsta, ali ne treba da bude ni sada baš jako retka, odnosno vodenasta. U drugu posudu dodala sam 500 g junećeg mlevenog mesa koje ću ovako još malo da izradim sa viljuškom. U ovu smesu dodajem jedno jaje, posolit ću malo, dodajem malo i mešanog bibera, jednu malu kašiku bosiljka, origana i peršuna. Dodat ću i 2 kašike prezle i 1 čep jabukovog sirćeta, ali može sirće biti i neko drugo. Dobro, ovako sjedinite sve sastojke, ja to uvek radim rukama, vi ćete kako već vama najviše odgovara i naše meso je spremno, odnosno svi sastojci. Sada nastupa na red tepsija. Premazat ću tepsiju dimenzije 25 x 40 cm sa uljem, a zatim ću da izlijem ovu podlogu od krompira. Zaista toliko lepo miriše i bit će savršenog ukusa. Verujte mi, ovo je baš jedan fantastičan predlog. Dobro ovako zagladite, ravnomerno rasporedite ovu podlogu od krompira, a sada nastupa na red mesni deo. Ja ću ovako da pravim male kuglice od ovog mlevenog mesa. Najpre sam počela da pravim velike, pa sam se onda ipak odlučila da će to biti neke manje, jer želim onako kada sečem da bude što više tih kuglica u jednoj porciji, a vi sad naravno možete po vašem ukusu da li ćete veće ili manje kuglice mesne praviti. Za kraj ću ovako da dodam malo čeri paradajza od gore i zbog dekoracije, a naravno i zbog ukusa. Ovo ne morate, možete dodati i neko drugo povrće po vašem ukusu i stavljamo ovaj naš predivni ručak na pečenje. U Rerni zagrejanoj na 200 stepeni ja sam pekla oko nekih 40 minuta. Nakon toga sam Rernu isključila i ostavila možda još nekih 10 minuta tako na toplom.
To je bilo sasvim dovoljno da se sve jako lepo zapeče i kao što vidite odlično se vadi bez obzira što je podloga od krompira. Ova savršena tepsija od krompira, ćufti i čeri paradajza je zaista toliko ukusna. Pri samom kraju pečenja posula sam sa malo rendanog sira, iako to naravno nije neophodno. Mogu da vam kažem da vam od srca preporučujem da isprobate ovako nešto. Zaista nije svakidašnje, a veoma je ukusno, pogotovo ako ste u potrazi za nekim brzim ručkom, kao što je ovaj, za koji nećete potrošiti mnogo vremena. Sve ćete brzo pripremiti, staviti u tepsiju i onda sve ostalo je na rerni. Ja obožavam ovakve recepte i najviše njih i pravim i mislim da se i vama dopadaju. Ono što kod ovog ručka volim jeste što je veoma zasitan i ispadne zaista mnogo. Nadam se da će se i vama dopasti. Hvala vam mnogo na gledanju i ljubim vas sve puno!